Besa, ovo je praktično prava riznica starinskog dobrog ukusa. Anđele, ne bi trebalo tako da trčiš. Stare ruševine su pune raznih stvari koje bi mogli da te povrede. Mogo bi da se upodiš ili sapleteš na neki kamen. Moraš da budeš pažljiv. Mislim da mi nisu potrebne sve ove sveće, Twilight. Uplašio sam se samo na trenutak. One nisu za tebe, Spike. Pošto ćemo učiti do kasno u noć, treba nam svako moguće svetlo. Odlično. Pa, evo nas. Šta je to toliko odvažno u vezi sa ovim mestom? Ovdje smo dobile elemente harmonije. Kada sam bila ždrebe, baka Smith mi je ispričala staru legendu. Kada je Nightmare Moon bila proterana, nije sva njena mračna čarolija otišla sa njom. Baka je obično govorila da kada noć padne na dvorac, ta čarolija preuzima oblik cenovitog ponija. A, misliš kao duh? Nijedan poni ne zna. Ova je savršena. Pa, stvarno joj ne bi škodila obnova. Budi srce, odleti gore i otkači je sa one kuke. Možda odozdo? Ne vidim šta je toliko odvažno u staroj legendi. Osim toga, ne verujem u duhove. Možda ćeš promeniti svoje mišljenje. Videla si to, zar ne? Trači! Mislim da sam povredila krilo. O, nebesa, tako mi je žao. Ta tapiserija je suviše teška. Morat ćemo da nađemo neku manju. O, naravno. Nego, gde si to nestala? Kako to misliš? Dok si se borila ispod one tapiserije, ceo zid se okrenuo. Mora da si pokrenula tajna vrata. O, žao mi je. Pretpostavljam da ih u ovim ruševinama ima mnogo. Stvarno? Naravno. Moramo biti izuzetno pažljive dok... Dobro, legenda je možda istinita. Pa, zato sam te i povela. Pretpostavljam da bi samo najhrabriji od svih ponija mogao da provede noć u ovom dvorcu, a da se ne uplaši. Uplaši? Ja nisam uplašena. Pa, nisam ni ja. Onda je rešeno. Ko duže ostane u dvorcu je najhrabriji poni. Dogovoreno. Samo da znaš, neće biti dovoljan običan duh ponija da me otera odavde. Ni mene. Našao si nešto, Spike? Ne, još uvek ništa. Anđele, šta ti radiš ovde? Dnevnik dve sestre. Možda je ovo knjiga o kojoj je princeza Celestija govorila. Iskreno se nadam da se ne plašiš mraka, Applejack. Ne mogu da kažem da se plašim, ali čak i da se plašim, plašila bih se barem 50% manje od tebe, Rainbow Dash. Ne znam koliko je ta matematika tačna, jer se ja uopšte ne plašim. Ni ja. Šta je bilo? To je samo mračan hodnik pun sablasnih nogu.